Dobar dan. Dobar dan. Ja sam malo pre napravio tamo neki intro moj i rekao da sam presrećan što će Pirot konačno dobiti otvoreni bazen. Dugo živimo ovdje od rođenja. Imali smo nekada neki bazen u Kaleu. Kad odem da se kupam, pošto ga majka me vuče za uši jer je voda bila izuzetno hladna. Konačno će ovaj mladi svet imati jedan objekat koji treba Piroćancima. Vi ovim što sada radite, ulazite u istoriju Pirota. Jeste svesni toga? Drago mi je što je grad odlučio da ovo krizno vreme ipak nastavi sa investicijom koja je planirana već dugo godina. Mi smo započeli prvu fazu. Prva faza se odnosi samo na čišćenje terena i iskope na mestima gde će biti bazeni. I planirali su priključci na infrastrukturu. U smislu kanalizacije, vode, priključke struje i to je prva faza koja će biti realizovana u narednih 2 do 3 meseca. Vidim, vi ste uzeli podizvođača, to je li tako? Pa radimo zajedno da sa firmom Inspirator. Dobro, sad mi rečite, ko ste vi, koja je vaša firma? Firma je SIB Invest iz Niša, građanska firma. Radili smo rekonstrukciju već u Pirotu škole 8. septembar, tako da nastavljamo u vašem gradu dalje da radimo. Da. Dobro ste prošli. Pozitivno iskustvo sa gradom, sve je u redu. Ovo je prva faza, pretpostavljam da će biti veći broj radnika i više mehanizacije u narednom periodu. Naravno. Tako. Nekoliko reći o vašoj firmi, koliko radnika imate? Trenutno imamo oko 65 zapošljenih radnika, bavimo se građevinom preko 20 godina. Kako se snalazite u ovom teškom vremenu? Sad je stvarno teško vreme za građevinu, ali radimo. Da. Dobro, Niš, Pirot, to je blizu. Ja sam, pored ostalog i sporta, znam kakav je rivalitet u sportu. Ne volimo se mnogo, ali dobro je da se volimo ovdje u poslu. Ovo ne volimo pod navodnicom. Naravno, sportske navijenje. Da, radili ste 8. septembru. Da. Ovo ste dobili, ove poslove. Tako, ja bravo, kad bila raspisana, bili smo najpovoljniji ponuđači. Da. Sklopili ugovor i krenuli realizaciju. Ako nije taj, na koji je iznos bio vaš? 20 miliona i 200 i nešto hiljada, sad ne znam tačno da me držite reći, sad ćemo. Da. Mogu da vam precizan podatak. Evo, već se, ovo je neki dobar znak. Kote. Prvi kolci. Kote i nivelete se da sad trenutno izvode, tako i da obeležimo tačno dok će biti skidanje humusa. Prostor je ogroman. 22.000 kvadrata. Jeste računali koliko zemlje treba da izbaci to da? Jesmo, ukupno oko 15.000 kubika zemlje će biti odveženo. Jeste to do sada imali, u nekom poslu? Jesmo. Znači ipak ste velika ozbiljna firma. I naravno mi novinari pitamo, počelo je nedavno, kad planirate, što bi rekao onaj političar, hoće li biti u roku? Meni je rok 90 dana za izvođenje, to je prva faza. Da. Gdje ćemo druga i treća faza kako će ići i kada će biti raspisivano. Kad vi treba da napravite teren za dalju igru? Mi do aprila otprilike završavamo sve radove. Tako? Tako je. Da. I onda dalje nastavak.